Ovo je kratko video uputstvo o načinu povezivanja avatara i Moodla. Najpre je potrebno da u adresnoj liniji unesete adresu naše kolibe. Potvrdom te adrese vaš avatar se teleportuje ispred naše kolibe. Ispred kolibe ćete naći objekat u kome se nalazi uputstvo o tome koji su vaši prvi koraci u kolibi. Klikom na loptu dobije se informacije o tome ko je kreator objekta i kako ga je potrebno otvoriti. Klikom na dugme Keep otvara se uputstvo o tome šta vi treba da uradite pre bilo koje radnje u kolibi. Uputstvo je dato da avatar treba da se registruje tako što će dodirnuti objekat za registraciju na ulazu u našu kolibu. To je ovaj ovde objekat. Otvaranjem vrata i ulaženjem u kolibu moći ćemo da dodirnemo dati objekat. Klikom na dati objekat započinje postupak registracije našeg avatara. Kada ste kliknuli na registracioni pult, otvara se dijalog prozor koji upućuje avatara na stranicu za prijavljivanje na Moodle sajtu. Ako je sve bilo u redu, dobit će se poruka, dobijena je poruka kao što ste videli na ekranu. Isto tako, klikom na registraciju pojavit će se poruka o tome da je vaš avatar registrovan i samim tim povezan sa Moodle nalogom.